Drugi unutra. Tu li gore. Tu preko puta stijena, gore vi ispod stijena. Ja. Ma nije zima. Nije zima, tako je to pomalo nekad jest jači, nekad slabije, kako kad. Uglavnom dobro I može se držati. Kako je po noći? Po noći nije hladno toliko. Ujutru bude oko Tako oko 5 sati, četko malo, malo je hladnije, ali nije problem, nekad probudi, ali tako nije problem, izliđi naprim kafu I sve u redu, nije problem ništa. Ja razumijem po neke stvari, to, ali... Nije to nužda, ja. Odakle si? Da gori što njih ćeš, sam gledam. Gora to zlata, što njih